čula se sa Janjušem pre njegovog povratka u elitu, pa otkrila šta je plan sa Aneli. Svi zgroženi što preko pokojnog brata Mihaila hoće pobedu. Noćas je kamera zabeležila razgovor Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjuša, kada su se mirili. Ti me interesuješ, interesuje me sve napolju kada izađem sa tobom. Ne zanimaš ti mene samo ovdje. Daj mi ruku, uželela sam te se. Jel me voliš isto ili manje? Mogu misliti šta si video napolju, rekla je Aneli. Ma kao da je to bitno, nisi ti najgora, ima mnogo gorih. Ne mogu ni ja da kažem da sam nekad svečka, rekao je Janjuš. Meni je nebitno da li si ti kockar i koliko trošiš napolju. Ja sam tebe zavolela i to je meni dovoljno kakav god da si. Ne mogu spavati nikako, loše mi je tamo sa spavanjem, rekla je Aneli. Pa hoćeš da spavaš ovdje sa mnom, pitao je Janjuš. Pa naravno da želim, jel bi ti voleo da ja spavam ovdje, pitala je Aneli. Pa šta misliš, naravno da bih, odgovorio je Janjuš. Nakon razgovora bivši košarkaš ju je čvrsto zagrlio, a ona ga je ljubila. Volim te najviše, rekao je on. Ja tebe volim još više, najviše na svetu, dodala je Aneli. Kako si mi falila, ne mogu da ti objasnim, rekao je Janjuš. I ti meni, previše. Srećna sam kada sam u tvom zagrljaju, rekla je ona. Kao što je poznato, Janjuš se nakon povratka u elitu posle Božića držao podalje od Aneli Ahmić. Ipak došlo je do pomirenja između njih dvoje što je naišlo na oprečna mišljenja među Jaškovim i Anelinim fanovima. Dok se jedni raduju što će njih dvoje obnoviti odnos, drugi su vrlo ljuti i uopšte im se ne dopada da su zajedno. Sada se oglasila i vođa Janjuševih kraljica, koja otkrila da je popričala sa Janjušem pred njegov ulazak. Pre ulaska, sada kada smo se čuli, rekao nam je da smo njegova podrška. Podržavamo njega i da se ne zameramo sa kim je, da se ne sekiramo. Daleko od toga da podržavamo odnos sa ovim džogerom, ali to je tako. Priča se mora gurati. Ostalo je pola sezone do kraja i najveća ljubav u eliti mora ići dalje. A na tome rade Đedović i ostali. Ko gleda zna. Ko smo mi da mu kažemo kako će i šta će? Nije mali da ne zna šta radi i zašto radi. Ko smo mi da bilo kome sudimo, pa i njemu? Ne znam sebi suditi za svoje, a kamoli njemu. Ne gledam, niti ću, jer ću dobiti osip od ovog kravljeg ludila, od ovog džogera, ali tu sam. Na polju se dešavaju 10 puta gore stvari, ali se to ne vidi i ne zna, jer se ne snima. Ne bavite se tuđim životima, tuđim greškama i postupcima, napisala je jedna od vođa Janjuševih kraljica. Međutim, mnogi su mišljenja da je Janjuš izazvao gnev kod fanova nakon intimnog odnosa sa Aneli. Janjuš je zgrozio čitavu naciju kada je pred svima imao odnose sa Aneli Ahmić, a ni 40 dana nije prošlo od sahrane Mihaila Janjuševića, njegovog rođenog brata. Dok mu žena i čerka sede kući, u bolu zbog porodične tragedije, on bludniči sa ljubavnicom. Jao, vidite li ovog foliranta? Jel se ovako pati za bratom? Kom normalnom čoveku bi palo na pamet da posle takve tragedije završi u rijalitiju sa ljubavnicom, umjesto kući da sedi sa ženom i čerkom? Toliko pati za bratom da je za noć imao 3 puta seks sa Aneli. Jadnik, prodao je porodičnu tragediju da bi pobedio u rijalitiju. Ovo je dno dna. Lepše mu se ljubavnicom nego sa ženom i čerkom u ovakvom bolu. Pustite čoveka, vidite da je zaljubljen do ušiju. Bili su samo neki od mnogobrojnih komentara na društvenim mrežama.
Podsjetimo, Janjuš je sinoć kod Darka u Šišabaru otvoreno rekao da mu nekad bude bolje, malo onako, promenljivo. Bori se koliko može, teško je, šta će. Nije da je sjajno, ali ne može da bude sjajno, rekao je Janjuš. Ove stvari o kojima razmišljaš ovih dana nisu negde najprijatnije za razgovor. Imaš neke konflikte sa različitih strana. Šta se dešava sa tobom i Aneli? Pitao je Darko. Podsjetimo, ovaj razgovor se desio neposredno pre samog pomirenja Janjuša i Aneli. I dalje nemamo komunikaciju i ništa se ne dešava. Da mi priđe, ne bih odreagovao burno, a opet mi je teško jer znam da mi je blizu. Mada mi i ne razgovaramo. Teško je ovdje funkcionisati, a da ne pričaš sa nekim, da održiš ti da ne progovoriš sa nekim, a pogotovo ne ja, rekao je Janjuš. Da li se tražite ti i ona, pitao je Tanasijević. Ja iskreno ne tražim, ali nisam uhvatio nešto specijalno. Možda jednom, gledam tu, sednem na garnituru, pa mi je direktno ispred, mada je generalno i pogledam. Ja bih voleo da je drugačije u našem odnosu, ali eto, sada da sam se pravio da je sve okej, ne bih bio u ovoj lošoj situaciji u kojoj se nalazim. Ne bi bilo okej, prirodno i održivo. Bilo bi veštački, rekao je Janjuš. Šta je ono što ti želiš? Pitao je Darko. Prema njoj, voleo bih da se ništa od ovoga nije desilo i ovo oko čega smo se posvađali. Šta god da ja kažem, ne verujem ja u to, niti iko može verovati. Meni je jako teško da sam sam ovdje. Prosto mi je uveče baš teško. Imali smo našu starletu koja je upoznala košarkaša. Ona zatrudni sa njim, on joj ponudi milion dolara da prekine trudnoću. Sada imaju troje dece. Šta god da je ona radila, može se promeniti. Radila je, pa šta ako je radila? Generalno sam bio ljut i razočaran u neke stvari. Značilo bi mi iskreno da ti kažem da neko legne pored mene. Mislim o njoj, ne o nekom drugom. Ne moraš ništa imati. Mislim da bi to bilo sasvim dovoljno, rekao je Janjuš. Ti si bio vrlo ljut na nju kada si ušao, međutim, kako prolazi vreme i ti stvaraš širu sliku. Mnogi su primetili da si postao uviđajniji. Video si da ona ima borbe neke, rekao je Darko. Ja sam razuman čovjek, razumem te stvari, pogotovo kada su deca u pitanju. Osjetljiv sam na to sa decom, samo sam se iznervirao na jednu situaciju. Sa druge strane sam gledao da je tužna. Tužna je bila i tu noć. Posle su mi ispričali o čemu se radi. I taj dan, kada nije bio tu, razmišljaš da nije zbog tebe nešto, rekao je Janjuš. Kako komentarišeš ophođenje drugih učesnika prema njoj? Otkako si ti promenio svoj stav prema njoj? Pitao je Darko. Nema tu puno ljudi osim Miljane. Milana Kačavenda je bez ijedne greške. Ja bih rekao da nije u pravu ili da jeste. Nije ona ništa strašno nju uvredila. Čak je imala poštovanje zbog mene kada smo bili u odnosu. Kako komentarišeš mu nje, zapitao je voditelj. Taj čovjek mi je na posljednjem mestu mojih problema, ali je opet pokušao da mi budalaštinama vređe inteligenciju. Kao što Aneli kaže, ja sam tebe htjela da isprovociram napolju sa tim. Ima tu svakakvih petljanja, raznih struja, pa vađenja. Da budu, da ne budu, ne interesuje me. Pogotovo on, rekao je Janjuš. Uroš je ispao veliki car kada je poželeo da uradi zadatak za tebe. Uskoro će vam istići ta nagrada. Kako ti Uroš deluje, pitao je Darko. Ja znam da on mene gotivi, a i ja njega. Ne radi se o tome. Malo me kada počne da mi pravi one tužne. Meni ne treba tužno. Daj mi svađe sa nekim, pa da te branim. Tako sam mu objasnio,
jer će meni više značiti. Jedva čekam. To će biti moje kuće. Neće biti ničije kuće. Zvaće se ili Jaško ili Jaki, rekao je Janjuš.